Bogdan Ilić, poznatiji kao Baka Prase, priveden je na saslušanje u prostorije odeljenja za visokotehnološki kriminal MUP-RS radi davanja izjave na sve poznate okolnosti u vezi sa smrću youtuberke Kristine Đukić. Potvrđeno je za portal Nova RS. Kako prenosi Nova, Tužilaštvo za visokotehnološki kriminal je izdalo zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja MUP i u vezi s drugim okolnostima koje su bitne za utvrđivanje potpunog činjeničnog stanja u vezi sa navedenim tragičnim događajem. O ishodu navedenih radnji javnost će biti obaveštena blagovremeno. Saopšteno je iz Tužilaštva, prenosi Nova S. Inače, Autonomni ženski centar je zatražio od institucija da procene odgovornost Bogdana Ilića, zato što je Baka Prase imao sukobe sa Kikom Đukić. Inače, Baka Prase naravno nije uhapšen kao neko ko je osumnjičen, već u svojstvu građanina. Dušan Srbljak, inače dugogodišnji prijatelj preminule Kike, gostovao je u jutarnjem programu gde je pričajući o njoj se rasplakao. On je rekao da, bez obzira na to što je Kika imala toliki broj pratilaca i bila poznata, katastrofalno je što smo došli u situaciju da izgubimo jednu divnu osobu koja još nije ni počela da živi. Šta se tačno desilo bi trebalo da utvrde nadležni organi, rekao je Dušan i onda otkrio da se čuo sa Kristininom majkom. Kika jeste bila žrtva nasilja na mrežama, ali dajte da utvrdimo šta se tačno desilo. Zamislite koji je to pritisak na porodicu. Pozvao sam njenu majku i izjavio sam saučešće, žena je devastirana. Mi Kiki ne možemo više da pomognemo, ali možemo da pomognemo da se ovako nešto više ne desi, da svi ti zli komentari stanu. Godinama se pominje to nasilje, a mi moramo da nađemo način da postoji određeno telo koje će se baviti ovim, jer ovo gledaju deca, pričao je kroz suze Dušan. On je dodao i da se ispod Kristininih objava i dalje ređaju pogrdni komentari i rekao da je Kristina bila osoba koja nije trpela nepravdu i da je najmanja sitnica mogla uznemiriti. S jedne strane bila je jako otvorena, dok je s druge strane bila introvertna, nije volila da priča o problemima. Zle komentare jeste spominjala prijateljima, pričalo se i o tome javno na sav glas, završio je Dušan. Zbog sukoba koje je imao sa Kikom, Baka Prase se juče oglasio na društvenoj mreži Instagram i istakao je da zna kako i zbog čega je odlučila da završi život na taj način i napisao da je za ovo dešavanje saznao među prvima zato što su njeni prijatelji mene zvali i rekli mi da će mi javno podržati celom istinom o događaju, ali sam odbio jer ne želim ja da budem žrtva. Krivo mi je zbog toga što se desilo, krivo mi je što nisam objavio da smo se pomirili i da smo postali prijatelji. Krivo mi je jer ne daju mrtvima mir i poštovanje da bi skupili nekoliko lajkova, da bi ispunili svoju želju za osvetom i to na najružniji mogući način, napisao je Baka Prase i nastavio. Ja neću biti taj koji će objaviti razlog i način njenog dela koji su mi saopštili sinoć da bih probao da se operem iz poštovanja prema njoj. Ako to bude razlog zbog kog će neko da me mrzi, onda mi je to skroz okej, rekao je. Onda je izjavio saučešće njenoj porodici i rekao da će sve objave u vezi nje biti uklonjene večeras jer on ne želi da bude osoba koja će kvariti uspomenu na nju, zaključuje Baka Prase. A sada, kako prenosi Kurir, Ilić je priveden u svojstvu građanina na osnovu zahteva za prikupljanje potrebnih obaveštenja, odnosno razgovora u vezi novinskih tekstova u koji su izlazili o njihovom sukobu. Nikada ne bismo išli do tih granica da ulazimo u razloge zbog čega je neko odlučio da digne ruku na sebe, ali smo svakako tu da širimo svest o sajber nasilju i da kako god možemo apelujemo da ne širite mržnju na internetu, da ne ostavljate pogrdne komentare, jer zaista svakog od nas to može pogoditi, a da vi ni ne znate. Nikad ne znate kroz šta neko prolazi. Pišite mi vi šta mislite o ovom slučaju Bake Praseta i potrudite se da budete malo fini u komentarima. Subscribeujte se na Trending i lajkujte ovaj video.